kakvo ste vi banico za danas pripremili? Ja nisam nikakvo, ali znam da to spremim. Vi ste tu kao podrška, da, tako? Da, da. Koju vi više volite, sukanu ili rastrzanu? Sukanu. Ali kažu da je za rastrzanu banicu potrebno mnogo više iskustva, da se ne bi cepale one kore, jel tako? Kako se to pravi? Pa zamesi se voda, brašno, sol, malo zejtin. Malo zejtin. Pa se odstoji malo. Odstoji malo, napraviš na loptice velike, postoji malo, pa se posle razvlače. I po vašem mišljenju, sa čime je najukusnija banica? Samo sa sirom ili treba dodati još nešto? Samo sa sirom. Pa samo sa sirom je pravilna banica, baš je banica. Jer jaja te ju stežu. Steguju, ona malo drugačije dođe. Dobro, hoćete li nam se vi prijaviti možda iduće godine da se takmičite? Pa možda. Bila sam ja jednom. Kako vam se čini danas? Nije loše, dobro.